візека. Клекнула є ізпред мене кенгур і зачула: «Дот, не знам шта ću. Све сам претражила, али не могу да нађем моју бебу, мог малог Джоје. Помоћи ћу ти», рече Дот. «Тражит ћу га док га не пронађем, обећавам». Мама кенгур се тада окренула и нестала у честару. «Пронаћи ћу га», рече Дот док се полако враћала кући. «Пронаћи ћу Джоје, мами кенгур. Обећавам да ћу га пронаћи. Тражит ћу га док га не пронађем, обећавам». Ljudi, devojčica, razumeo bih te da si dečak. Oni su nevaspitani, ali ti... Izvini, jesam li nešto pogrešila? Još se pitaš. Probudila si me. I mene? I mene? Idi da spavaš. Ali dan je. Tačno, znaš li bolje vreme za san? Da. Noć! Noć? Ne razumem šta je smešno. Ako bismo spavali noću, kad bismo jeli? Preko dana. Izgleda da ne znaš baš mnogo o koalama, malena. Jedete lišće eukaliptusa? To svako zna. A da li znaš koje lišće? Evo, reći ću ti ja. Samo najbolje. Njami! Mlado, sveže, sočno lišće. Ja volim tačkasti eukaliptus, ali neki od nas vole jabučasti ili crveni. Znaš... Koale jedu razne vrste eukaliptusovog lišća. Zašto? Iz istog razloga iz kog ljudi jedu različitu hranu. Ima različit ukus. Da. Ova je kao čokolada. A ova je mešavina... pomoranđe i karamele. Vrlo ukusan. Karamela? Čokolada? Bilo je grozno. Imate li vode? Vode? To nije smešno. O, jeste. Znaš, koale ne piju. Nikad? Nikad. Šta radite kad ožednite? Jedemo još lišća. Hm,
se da ne jedete danju. A šta je sad? Pa to je zato što si nas probudila. Treba će nam 10 minuta da opet zaspimo. Do tada ćemo jesti. To znači da vi samo jedete i spavate. Ma nema boljeg života od ovog. Jedeš i spavaš. Pa, to možda odgovara koalama. Ali meni bi bilo dosadno. Hvala ti što si mi ispričao ovo, ali mene više zanima... Izvini! Tražim bebu kengura, malog Joeya. Izgubio se i njegova mama ga traži. A ja, kada ga budem pronašla, odvešću ga mami i bit će opet srećni. Čuješ li? Da, da, malena, čujem. Video si ga? Ne, samo njegovu majku. Izgubila ga je prošle nedelje. Još uvek ga traži. Iscrpljena je i zabrinuta. Ako želiš da je vidiš, bit će kod velikog drveta kad mesec bude pun. O, doći ću! Što se tiče Joeya, mladi kengur mora da pije. Nije kao mi. Prošetaj do reke. Pojavit će se pre ili kasnije. Potraži kljunarku. Možda ga je ona videla. Laku noć, mislim, lak dan. Hvala, koalo. Mnogo ti hvala. Čestar sasvim sam. Ja sam jedan jadni, nesrećni kengur. Oh, jadan ja. Zar nikom nije stalo do tužnog, usamljenog Joeya? Mama, o, gde si, mama? Tvoja bebica te traži. Mama, tvoj mali Joey. Gle! Kakvo iznenađenje! Da, baš tako! Ti si devojčica! Šta radiš u ovoj divljini? O, izvini, ja sam jadni, usamljeni Joey i tražim moju mamu. Da nisi možda videla mamu kengur koja traži Joeya? Joey je beba kengur! Pa? Pogledaj se! Gledam? I šta? Kenguri imaju torbu! Baš si šaša! Pravi zekan, zvekan! Dobro, smej mi se. Možda malo i ličim na zeca. Hajde, ismevaj me, baš me briga. Život je tako surov. Ti ne ličiš na devojčicu, ali verovatno jesi. A kako se zoveš? Ja sam Dot. Zdravo. Zekane, hoćeš li sa mnom do reke da potražimo kljunarku? Da. Ne znam. Znaš, ja sam vrlo zauzet. Volela bih da mi pomogneš, ali ti sigurno imaš važnijeg posla. O, da. Potpuno si u pravu. Pa, ako nemaš vremena... Imam vremena. Imam vremena.
promenu je čas. Pođi s nama da obiđemo svet. Lutamo, lutamo, nećemo da snove sputamo. Oh, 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 oh. Lutamo, lutamo, ceo svet je naš da lutamo. Oh, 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 oh. Od planina snežnih koje nebu hrle, pa do mora prateć galebova let. I dok kažeš u bidu, naći ćemo mindaru. Pođi s nama da obiđemo svet. Od jezera što su plava kao nebo, pa do reka koje tokom čine splet. A i bez koordinata tu je negde u dan data. Pođi s nama da obiđemo svet. Lutamo, lutamo, nećemo da snove sputamo. Ho, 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 ho. Lutamo, lutamo, po danu i po noći svakom stazom ćemo proći. Ceo svet je naš, sada lutamo. Pokazat ću ti pravi kengurski skok. Gledaj! Zekane, budi oprezan! Dot, Dot! U pomoć! U pomoć! Drži se! Drži se, dolazim! Dolazim! Stižem! U pomoć! U pomoć! U pomoć! O, život je tako surov. Hej, kljunarko, gde si? Dosta. Ah, tačno sam znao. Šta? Da si ljudsko biće. Čuješ se na kilometar. A šta je tu loše? Zar ne znaš kada će ljudi naučiti da šumska bića ne vole buku? Samo sam dozivala kljunarku. Otišla je uzvodno. Vratit će se. Slobodno je, sačekaj. Tiho. Vi ljudi ste tako bučni. Bez buke. Oposumi su tako bučni. Rekla je da sam zvekan. E pa nisam. Sada ćemo da vidimo ko je zvekan, devojčice. Čekam ceo sat. Gde li je? Kljunarko? Kljunarko? Jesi li dobro? Naravno da sam dobro. Drago mi je da je tako. Zdravo, zbogom. Zdravo, kljunarko. Sačekaj. Šta je? Šta je?
da te pitam nešto. Dobro, ali požuri, imam posla. Kao i koale. Ili jedu ili spavaju. Oh, sigurno se šališ, ja zaista imam posla. Ležem jaja što je posao za kokošku. Jaja? Da, jaja, slatka jaja. A kada se izlegu, sisaju moje mleko što je posao za kravu mu. Mleko? Da, mleko mama kljunar doji mlade, znaš. Mleko? Jaja? Krzno? Dobro vrepi, pači kljun. Kljunarkoš, šta si ti? Četiri stvorenja u jednom telu. Zato sam četiri puta zaposlenija. Pa stoga s Bogom. Kljunarko, kljunarko, gde je dolina kengura? Kljunarko. Otišla je. Kljunarko, kljunarko. Ne zove. Šta? Vratit će se prebrzo i bez tvog dozivanja. Može da izdrži 18 udisaja pod vodom. Onda će izroniti da ponovo udahne. Jau, jau, šta ti je? Jau, moje krilo zakačilo se. Sačekaj. Hvala. Ljudi su dobri prema slepim miševima biljojedima. Stvarno? O, da. Izuzetno dobri. Sadite razno ukusno voće za nas. Šljive, jabuke, kruške i banane. Veliko dušno. Ako možemo nekako da se odužimo, samo reci. Hvala, slepi miševi. Znate li gde je dolina kengura? Lako je. Leti na zapad prema... Da letim? Ups, izvini. Dugo hodaj na zapad i naći ćeš je. Ideš u dolinu kengura? A zar tamo ne žive samo kenguri? A ti si čovek? Jesam, ali tražim izgubljenu bebu kengura. Aha, želimo ti sreću, malena. Tvoja beba te traži. Izvini. Zekane, prestani. Ti nisi mali kengur. Ti si Zekan. Eto šta si. E pa grešiš. Vidi, torba. Šta kažeš na to? Ne znam. Da pogledam? Samo pažljivo, kengurima su torbe vrlo osetljive. Pa bolica me. O, izvini, imaš lepu torbu. Ali, postoji još nešto. Šta? Tvoj rep. Rep? Šta smeta mom repu? Mislim da je to najlepši rep na svetu. Da, rep je divan, ali nije kao kengurov. Njihovi su dugi i šiljati. Tvoj je kratak i mek, kao pufnica. Pufnica? Nisam htjela da te uvredim. Ne, neću da pričam o tome. Zekane? Pa, izgleda da ću morati sama u dolinu kengura. Dolinu kengura? Da. Kakva slučajnost! I ja sam pošao baš tamo. Kenguri! Možda i pronađem mamu. Čekaj!
Mama! Mama! Zekane! Zekane, zvekane. Oh, jesmo li spljeskani? Oh, spasao sam te u posljednji čas. Oh, hvala, zekane. Ne znam šta bih bez tebe. Zekane? Udrga, udrga! Pazi ovo! Tras! Ha, opet! Ha, moj si! Ha! Tras! Tras! Dobro mu je. Dosta, Zekane, prestani! Sad si bio dobar! Ćemo... A šta tražiš ovdje? Treba ti pomoć? Tražim bebu kengura. Pođi sa mnom, ja ću ti je pokazati. Ne, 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 zanima beba. Pokaži mi tuču. Hoću da... Budi miran i tih. Šta to radi? Pere torbu, kako bi bila čista za bebu. Gledaj, beba stiže. Beba? Gde? Evo. Oh, ali pa ona je ovolicka. Oh. Da, naše bebe su tolike. Šta sad radi? Penje se u torbu. Sirotica, da joj pomognem? Ne, ona sve zna. Evo sada traži mlijeko. Lijepo je gledati rođenje bebe, nego da nije možda ovdje mladunče bez svoje mame. Ne, nije. Mislim da treba da pođeš na sever. Sever? Da sam dete, bio bih tamo. Zekane, da li si... O! Zekane! Zekane! Gde si? Mladunče se zove Zekan. Ili Zvekan? Ništa ne razumem. Ako noću puziš sam, onda sam si za to i kriv. Želim savjet da ti dam, tako nećeš ostati živ. Kada ti senka padne na put, to je Benjamin Bandicoot. Skloni se tad, ne budi trut, to je Benjamin Bandicoot. On njuškom prati trag, dok vreba obrok svoj, mada pogled mu je blag, to je opasan soj. Kada ti senka pane na put, to je Benjamin Bandicoot. Skloni se tad, ne budi trut, kada je gladan uvijek je ljut, strašni Benjamin Bandicoot. Zdravo, Bandicoote. Zdravo. Izgubila sam se. Sever je tamo? Trenutak. Mislim da sam video sočan koren. Izvini. Sever? O, da, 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 tamo je. Budi oprezna, moraš da prođeš stazu zmija. Prepuna je gmizavaca, a naročito obrati pažnju na zmije. Mora da sam nervozan zbog vrućine. Tražim severnu dolinu kengura. O, znam ko je to.
Zdravo, upamti moje reči. O nebesa, hoću li ikada pronaći mamu? Kada bih bar imao koga da pitam. Kada bih bar imao koga da pitam. O, kakva sreća me je snašla. Devojčica. Zdravo, devojčice. Ja sam jadni usamljeni Joy. Zekane? I tražim moju... Zekane? I ja sam... Šta? Ti nisi Joy. Rep? Šta mu nedostaje? Dobar je. Gledaj. Stiže siroti Joy koji se izgubio. A! O, Zekane, to je divan rep. Ali postoji nešto što mi govori da ti nisi Joy. Šta? Tvoje uši. Šta fali mojim ušima? Nisam rekla da im fali. Uostalom, duže su od tvojih. To i kažem, preduge su. Kenguri imaju ovolike uši. I nisu meke. A, jesam li to vredila? Ne. Hoćeš li da produžiš sa mnom? Pa, još nisam odlučio. Moram na stazu zmija i malo se plašim. Zmija? Zar se plašiš zmija? Ja ne. Dođi, ja ću te čuvati. Šta? Ja mislim da se nešto kreće tamo. Zmije. Jao, to su zmije. Ne, samo jedna. Budi miran. Neće nas napasti ako ne bude napadnuta. Otvori oči, Zekane. Otišla je. Ljudi. Još nisam video ljude na stazi zmija. Ja još nikad nisam video ljude. Šta ti radiš ovde? Idem ka severnoj dolini Kengura. To je tamo? To je šumska zaravan. Gde je sever? Ne vidim ga, ali na zaravni žive numbati mravojedi. Numbati mravojedi? Da, ima ih mnogo. Možda ga oni vide. Hvala, Iguano. Numbati i mravojedi? I ne znam ko su oni. Mi smo kenguri penjači. O, izvinite, zaklonjeni ste. Ovo je šumska zaravan? Da. Gde su numbati i mravojedi? Tu su oni. Numbati su povučeni. Sačekaj da izađu da jedu. Najbolje mesto je kod onog starog panja. A recite mi, kako da pronađem mravojede? Ne brini, naći ćeš ih. Ali pripazi gde gaziš. Šta to znači? Meow.
Marija. Skakuće kroz šumu i traži svoju mamu. O, gde li je sad? Zastaću na trenutak i oslušnuti mojim divnim kengurskim ušima. Zar opet? O, to je devojčica. Izvini, devojčice, ja sam jadni usamljeni Joy i traži moju mamu. Da nisi... Šta je sad? Imam kengurske uši. Vidi, ni preduge, ni prekratke. Lepe su zekane, ali ipak nisi Joy. Zbog čega? Zbog skakanja. Skakanja? Nije kako treba. Nedostaju ti visina i daljina. Pravi Joy skače visoko i to ovoliko. Toliko? Da. Dobro, ako to želiš. Zekane, vrati se! Stoj! Ni makac! Šta? Zašto? Ne želiš stopalo puno mravojedovih bodlji? O ne! Hvala! Numbate, ja sam Numbat! Hvala! Da, Numbat! A mravojed da ćeš videti čim prestane da igra žmurke! Ja ću ga namamiti. Hej, mravojede, našao sam ti gnezdo termita. Zar se plaši termita? Ne, jede ih. O, evo ga. Bljak, užasno, on jede termite. I mi. Zar i numbati jedu termite? Pa naravno. Kakav im je ukus? Pa kao, znaš, kao... Termiti! Termit, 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 mali termit. On svaki termit na ostale liči, beo je i sladak kao med. I svaki bit će moj, bez obzira na broj, jer ih jedem kada dođu mi na red. O termitobli moje znaj, omiljeni zalogaj, kada nađem njihov dom, to je radost nepcu mom. Sočni termit ima čast, da ga smažem ja u slast, o termiti moja glad doziva vas sad. Da li bi volela da probaš termite? Vrlo si ljubazan, ali ne bih, upravo sam doručkovala, a i ne bi mi se dopali. Čudno. A šta onda radiš kod starog panja? Rekli su mi da znate gde je sever. Idem tamo da bih pronašla Joya, bebu kengura. Ideš u severnu dolinu kengura? Na pravom si putu, ali daleko je. Pitam se da li ću uspeti. Dugo hodam po vrućini. Popodne će pasti kiša. Ona će te rashladiti. Da, možeš da se napiješ hladne vode u Pademelonovom jezeru. Da, Pademelon voli goste, a voda je divna. Zar Pademelon nije cvet? Nemoj to da mu kažeš, ne bi mu se dopalo. Pademelon je mala valabija.
ti. Hvala, mravojede. Samo čas da te upozorim. Pade Melonovo jezero je u dolini, a dolazi oluja. Tamo su poplave česte. Nemoj da ostaneš predugo, zato što počinje kiša. Dobro, hvala. Zar pade melon nije cvet? O, dobro. Neko me traži? Veoma sam žedna. Numbati su me poslali ovde. Izvoli, svi dolaze ovde. Kažu da imate poplave. Često, svuš i voda prekrije vrhove stabala. Strašno. Zašto ne odeš? A živim ovde, to je moj dom. Čim kiša počne, popnem se do Kule Valabija. Kule Valabija? Da, to je apartman kamenjarskih Valabija, odmah iza sela. O, počinje. Odoh ja. I ja. Devojčica! Ja sam mali zalutali, Joy i ja! Zekane, šta to radiš? Ništa. Moram odavde. Dođi. Ne. Nije vreme za igru. Kenguri vole kišu. Dođi. Neću. Češ! Hajde! Brzo! Dođi! Thank you.
si ti pošla? Ovo je kula valabija? Šta ako jeste? Da, treba mi pećina za noć. Zašto? Zato što je mračno, a mokra sam i umorna. Ne možeš kod mene, puno je. I kod mene, također. To nije lijepo od vas. Prešla sam mnogo kilometara, zamalo se udavila. Zekana je odnela poplava. I ne znam šta je s njim. Radim ovo samo da bih pronašla Joeya. Zaista ste zli. Joey? Rekla je Joey? Izgleda. E, to je nešto drugo. Slobodno se popni gore. Imamo pećinu za tebe. U njoj su nekada živeli ljudi. Mi joj ne prilazimo. Soba je i čista, ali pomalo jeziva. Nije važno. Prespavaću bilo gde. Ovdje je. Čekaj, dolazim. Nisam od tih, mnogo me toga izdvaja od njih. Nisam zekanja i to mi čini čast. Nisam Adam, mali mi je rast. Ja sam kengur patuljast. Neki običan zec, koga znaš, ne može ni deo to što ja mogu baš. Nisam zekanja i to mi čini čast. Nisam Adam, mali mi je rast. Ja sam kengur patuljast. Topla je torba na telu mom, ne može joj ništa niti grom. Moj rep je pravi kengurski rep, to ne vidi samo slep. Deset miliona zečeva ja znam, nisam kao oni i nije me sram. Nisam zekanja i to mi čini čast, nisam Adam, mali mi je rast. Ja sam kengur patuljast. Topla je torba na telu mom, ne može joj ništa niti grom. Uši su mi pravi kengurski san, je jasno kao dan. Skakućem ja i hopi dva, nije to moja majstorija sva. Znam i više no što kengur znam, moram ti se svideti jer nikad nećeš videti kengura kao što sam ja. Naravno da jesam. Joey se ne plaši nekoliko kapi kiše. Drago mi je da te vidim. Umorna sam. Zar se tako dočekuje druga? Jedno me je pogledala i odmah zaspala. Pa, možda to i nije loša ideja. Zekane! Zekane!
Strahota! Šta si uradila od moje kuće? O, pacov! Pacov? Ma kakvi! Ja sam torbarski viš, vrlo redak, vrlo poseban. Izvini, molim te, nisam znala. U stvari, nije ni važno. Bila mi je dosadila i htela sam da je preuredim. Ono je sigurno selo Valabije. Zdravo. Voliš bebe? Da, tražim jednu za lutalu. Valabinu? Ne, kengurovu. Lako ćeš je naći. Oni su čudna bića. Same noge i rep. Ali majke ih sigurno vole. Njegova ga voli. Pomažem joj da ga pronađe. Pitala si krokodile kod potoka krokodila. Krokodile? Šta oni uopšte znaju? Mnogo. Nisu baš bistri, ali svašta vide. Krokodili? O, da. Oni leže i motre po ceo dan. Valjda Joey nije prišao preblizu. Krokodila vidiš tek kad je prekasno. O, pa kako da ih pitam? Oprezno. Vrlo oprezno. Potok krokodila? Valjda nije. Nalazi se iza uzvisine, draga. Ali pazi, krokodili su vrlo lukavi. Biće oprezna. Da li ti treba pomoć? Da, nisam znala da ste tako pristojni. Jesmo, naravno. Priđi malo bliže, draga. Glas ti je vrlo tih, jedva te čujemo. Da, ružno je dobikivati se. A kao što si primetila, krokodili su uvek vrlo pristojni. Zato dođi samo malo bliže. Nek, govorit ću glasnije. Tražim mladunče. I ja,
baš su ukusni. Ne, nisam to mislila. Zašto si onda rekla? Naravno, nisam probirač. Ali ako nema bladunčeta, može i neko od roditelja. Ili devojčica. Pojeo bi me? Sa zadovoljstvom. Toliko smo pristojni da posle plačemo. Prave krokodilske suze. O, i tekako. Strašni krokodil stoji preda mnom, nijetkud ne nazire se spas. No zabavljak se krije po biću tom, zato poslušajte njegov glas. Poješću ti nogu i ogledati kost, ako budeš dobar gost. Ha, pa leći ću u hlad, zadovoljan tad, što utolio sam svoju glad. Kad pojede on dede, rastuži se sav, pa posle plače skoro ceo dan. Ali onda shvati da je obrok stran i odmah smišlja novi plan. Poješću ti nogu i ogledati kost, ako budeš dobar gost. Ha! Pa leći ću u hlad, zadovoljan tad, jer najviše volim u stomaku slad, kad ugasim žestoku glad. Nekom pauk je hrana, nekom gnjizavi crv, neko opet više voli strv. Naš krokodil bira iz volje vam paš, on bi ljudski paprikaš. Poješću ti nogu i oglodati kost, ako budeš dobar gost. Dokad legnem u hlad, zadovoljan tad, što stomaka svog utolio sam glad. Pomislit ću kako ponekad sam rad, da ušima svojim oslušnem taj sklad, kada sa mnom peva neko glad. Kada sa mnom peva neko glad. Došla sam na pogrešno mesto. Da, nisi. Pa ne možeš da odeš. Nije pristojno otići tako brzo. Meni kažeš, devojčice, mislim da ne bi prepoznala pravog Joya, čak ni da... Au, mamu! Upomoć! Upomoć! Ne mrdaj! I da hoću, ne mogu! Psst! Krokodile! Bio si odličan! Iznenadio si me brzinom. Zaista si vrlo mudar. Čestitam. Nisam te razumela ni reč. Ko bi rekao da ima tako nepristojnih krokodila? Stidi se, zar ne znaš da nije lepo govoriti s punim ustima? Rekao sam da... Ispunio si obećanje i pomogao mi. Nije to ništa. Ljudima izgledamo strašno i plaše se. Treba da znaju da imamo zlatno srce. Možemo li da se spustimo? Ne, ne možemo. Kasnim. Idemo na ostrvo slepih miševa.
Da li smo na dnu okeana? Naravno. Evo ajkule koje će ti odgristi rep. To nije bilo smešno. Slepi mišu, gde smo? Rekoh ti, na našem ostrvu. Da, lepo je i tako to, ali želim da odem kući. Ipak više volim Australiju. Zar se više niko ne igra noću? Psst, ne budi ga. Veoma je umoran. Dugo je leteo i nosio nas. Ne sviđa mi se ovde. Hoću da idem kući. Radije bi bio u krokodilovom stomaku. Hoću da idem kući. Dosta! Stalno govoriš da si Joey, a on se ne ponaša tako. Zekane? Ne brini. Vratit ćemo se, vidit ćeš, Zekane. Dobro. Izvini ako sam te uvredila. Umirem od gladi. Idem da potražim hranu. Još nisam ni doručkovala. Doručak? Rekla si doručak? Da, ima banana i kokosa za mene. I sveže trave za tebe. Hajde. Onda ću ipak malo ostati ovde. Za posle. O, još nisam videla ovoliko ptica. Voleo bih da imam krila i da odletim kući za čas. Zar ne mrziš letenje? Ne, volim ga. Zekan leteći Joey, ja! Vidi! Na sve strane šumom leti ozbiljan i tih, mali detlić u žurbani poštar ptica svih. Zbog pisma koje nosi će ga udariti kap. Grimalac je ptica koja podseća na štap. Zabrinut je baš vredni detlić naš. Ptica borac ljutnu se, zar ga nije stid? Mamu zar mu savjetovat da promeni vid? Smejalica je na ovo prsnula u smeh. Šta da radi poštar kada ima takav peh? Zabrinut je baš vredni detlić naš. O neobičnom pismu brzo proneo se glas, pa se ptice okupiše sve u isti čas. Ali kad je stari jastreb preuzeo reč, prisutni se razbežaše peli kao kreć. Onda poštar ozaren reče, sada znam, ovo pismo dugovratno je, Čapliću da dam. Tu se Čaplja na rogu uši, stisnu joj se kljun i naš poštar odle prša u obližnji put. Zabrinut je baš vredni detlić naš. Nema više gde da pođe, tražio je svud, ali mu je ipak bio uzaludan trud. Ostavit će pismo pa nek bude kako god, nekome će gnezdu dobro doći kao pod. Radosno sad leti mali poštar taj, što njegovoj nevolji došao je kraj. Reči mu iz kljuna teku brzo kao slap, ne postoji ptica koja podseća na štap. Lepo je živeti na ostrvu. Da, ako možeš da odeš kad hoćeš. Dobro, znam. I ja želim da se vratim kao i ti. Ovde neću pronaći Joeya. Jednog si već našla. Pa šta će ti više? Ne budi neozbiljan. Ej, ljudi! O,
Izvini, nisam te videla. Dosta buke. Šta reče? Želimo da se vratimo na kopno. Psst, dosta. Samo idite na zapad. Da plivamo do tamo? O, vama je to daleko. Idite dole do ratne plaže. Možda ćete naći stari brod. Kako hoćeš, ali Joy ne priča sa krabama. One su beznačajne. Oh, zdravo, krabo. Zdravo i tebi, dobrodošla. Mi ovde nemamo mnogo gostiju. Imaš američki naglas? O da, ostao mi od rata. Vojska imala bazu u džungli. Noću bih se prikradao šatorima i slušao ih. Na radiju je tada bila odlična muzika. Volim ples. Hi, sećaš li se ovog? Odličan si. Hvala. Sada moram po decu. Moraju da budu u džungli pre mraka. Zdravo, prijetan dan. Zdravo. Hajde, deco, idemo. Hajde, brzo. Jesi li dobro? Pa naravno. Ne znam zašto brineš. Jao. Maleni, pa ti si gladan. Idi pronađi tatu. Plaža. A šta je sve ovo? Kamioni, tenkovi i mašine. A šta sve te stvari rade ovde? Borili su se na ovoj plaži. Bio je rat. Ko se borio? Ljudi. Ljudi? Da. Zašto? Ne znam. Tata mi je rekao, ali nisam razumela. Možda nije ni on. A šta rade u ratu? Plaše jedni druge. Ne, užasno je. Imaju puške i bombe i bore se jedni protiv drugih. Ima povređenih i mnogo mrtvih. Ponekad stradaju i žene, majke. Njihova deca ostaju bez mame i tate, bez ikoga da brine o njima. Zekane, rastužila sam te. Nisam htela da te rasplačem. Žao mi je. Žao? Zašto? Ništa nisi uradio. Lagao sam te. I pretvarao sam se da sam Joy. I ljutio sam te. Ja nisam Joy. Ne, Zekane, nisi me ljutio. Znala sam to. Znala sam. Znala si da sam zec? Da. Ali nije važno. Nije važno šta si. A jeste. Šta ti je sad? Pa rekla si ono o deci. Ne razumem te. To se desilo i meni. Živeo sam u čoporu kada su došli lovci. Ubili su mi tatu. Aj mamu. Jadni moj Zekane. Čuo sam šta si rekla koalama.
da je mama kengur izgubila bebu. Poželao sam da imam mamu. Kenguri su tako lepi i visoki i značajni i nisu kao zečevi. I neću više da budem zec. Neću. To je glupo. Zečevi su važni. Seti se Uskrsa. Kad god ga pomenemo, mislimo na uskršnjeg zeca. Da li si čuo za uskršnjeg kengura? Ne. Eto, vidiš da nisi čuo. Šta radite na ratnoj plaži? Ljudi su odavno otišli. Želim kući, ali ne možemo brodom. Niti plivajući. Moram da položim jaja, zatim idem kući. Mogu da vas odnesem u Australiju. Hvala. Kornjačo, zaista ćeš nas odneti na kopno? Ako vam ne smeta da pokvasite noge, uskači. Hvala, hajde! Predomislio sam se, ne volim mokre noge, ostajem! Dobro, pozdravim i krabe, svih 15 miliona! Ćao! Hvala ti. Molim. Bilo je lako. Uludo si toliko brinula. Ovo je novo. Zdravo, Vombate. Šta je novo? Devojčica i zec jašu kornjaču. Da, i meni je bilo novo. Ali morali smo brzo da se vratimo. Ja nikad ne žurim, a uvek stignem. Da, ali ti ne trčeš po celoj zemlji tražeći izgubljenog Joya. Nebesa, pa ti si Dot, a ti si Zekan. Da li si našla Joya? Ne, ali kako ti to znaš? Čuo sam na životinskom telegrafu. Čuveni ste. Sve ovdašnje životinje pričaju o vama. Čuveni? Rekao si da smo čuveni. I ja? O, da. Slavne ličnosti. Mama kengur jedva čeka da vas vidi. Baš sada vas čeka kod koala. Biće tamo do mraka. Hajdemo, Zekane, brzo, otići će. Koale su daleko. Nećemo stići na vreme. On je snažan za svoj rast, ali nije borac. Jazbinu uređuje kao da je dvorac. Kopa rupu ispod zemlje, istina je prava. Kenguri dok skakuću, naš junak samo spava. Umoran je Vombat, umoran je Vil, umoran je Vombat, umoran je Vil. Kada spazi ogradu, razljuti se smesa, jer po njemu oko bašte tome nema mesta. Ako je ne savlada snagom svojih ruku, prokopa tunel ispod nje i tako reši muku. Umoran je Vombat, umoran je Vil, umoran je Vombat,
umoran je bil. Kad mu jamu zatrpaju drveće i stene, iz početka mališa spreman je da krene. Ponekad za ogradu rešenje mu sine, stavi vrata pokretna pa ne mora da brine. Sada može omiljenim voćem da se sladi, to je ipak najbolje što ume da radi. Umoran je vombat, umoran je vil, umoran je vombat. Umoran je iscrpljen je, iznuren je bil. Govo! Ček, dođi! Nećeš ga stići, Zekane? A, moj si! Zekane, ne trudi se! Emoji su vrlo brzi, čak i mladi! Brzi, brzi! O, Zekane, možemo... Šta? Da li bi nas odneo do koala? Važi, platit ćete mi. Novcem? Ne, hranom. Dajte mi hranu i odneću vas. Ne znam šta emu i jedu. Nismo probirači. Lišće, travu, neko voće. Nemam ništa od toga. Imaš li neko dugme ili zapušač? I to bi pomoglo. Šališ se? O, nikad oko hrane. Eksere ili čijode, voli bih. Izvini. O, mališta, bez hrane nema vožnje. Voliš banane? Još i više od eksera. Ali nemamo... U tvom su džepu. Zaboravila sam. Savršeno. Sada ćeš nas odneti do koala? Hoću. I onako sam pošao tamo. No, ne tako jako, Zekane. Treba će mi dosta vazduha. Idemo! Juhu! Imaš još banana? Nemo. Valjda nismo zakasnili. Sunce zalazi. Kao i uvek. Pitaću ih. Koale? Koale? Hajde, narode, smrkava se. Ustajanje! Vuvu! Prekasno. Otišla je. Dot, Dot, to si ti. Ipak si čekala. Da, jesam. Kažu da ga nisi pronašla. Ne, a ti? Ne. Žao mi je. Pokušala sam. Čula sam da je odveden u zoološki vrt. Znam, ipak se nadam da je na sigurnom, da je dobro. Gotovo je, nikad neću imati mamu i tatu. Šta te muči? Pa, imam torbu, lepi kako treba i skačem kao pravi Joy. Kad si rođen kao zec, onda ostani zec. Francuzi kažu c'est la vie. Ali, da li je loše biti zec? Valjda nije. Pitam se... Ko je on? Zekan.
Sve vrijeme je bio sa mnom. Ostao je bez mame i tate. Usamljen je. A baš je zlatan. Da li bi brinula o njemu? Dot, vidi. Evo mog malog Joey-a. Joey, našla sam te. Našla sam te. Ja? Joey? Pa rekao sam ti da sam Joey. Joey, mali moj Joey. Znaš li od kada te tražim? A kako si me prepoznala, mama? Ličiš na tatu? Čudno. Neki misle da ličim na zeca.